dobrodošli u još jedno izdanje emisije A sad malo ja. Kao što ste navikli, svake nedelje od 20 časova družimo se od sada pa u narednih 45 minuta, pričamo sa poznatima, vodimo vas na neke događaje i sve to u nadi da ćete ostati sa nama i uživati. Zdravo, ja sam Natalija, a vi gledate Sad malo ja. Ja sam Aco, grupa Regina, vi gledate emisiju A sad malo ja. Pozdrav, ćao. Dragi gledalci, a sad malo ja. Ja sam Aleksa Jelić. A sad malo ja, Milan Stanković. Sad malo ja, pa onda malo neko drugi. Vi gledate emisiju A sad malo ja, a sad malo ja, Dunja Marković. Najbolja emisija, najbolji kanal, najbolji voditelj i veliki pozdrav. Dobroveče i dobrodošli u još jednu... A sad malo ja. Vi gledate, a sad malo ja. Pevaš ono niz. A zašto uvijek tražiš ti pevaš? Pa zato što volim. Ne znam šta mi ti pevaš, šta hoćeš ti pevaš? Koju pesmu hoćeš ti pevaš? Koju god. Pratim te, pratim. Neću to, neko drugo. Pa eto. Tvoj otlik, jazgo sonam, kako ikona nežna, bliska dalečna, moja prva platonska, ljubov čista kako solza. Mislim da je dovoljno besplatno. A zašto se buniš svaki put, zašto te teram da pevaš, a pevaš, voliš da pevaš? Hvala puno. Hvala te. Osim posla, da se još nešto lepo dešava u tvom životu, a što bi podelio sa nama? Evo, nameravam da kupim novo auto. I napravio sam bubu, 72. godište, vozit ću je na moru. Eto. Ništa nešto specijalno. Sviramo, imamo bend koji sad po meni sve tu malo bolje zvuči, ozbiljnije. Ne mogu kažem da je ono bilo neozbiljno, ali onako malo drugačije sad. Zanimljivo publici, zanimljivo i meni. Pa bacili smo akcenat na to, igram tenis i dalje i eto. Gledajte, a sad malo ja, jer sam bio ja, a sad ćete biti vi. A sad malo ja, pa onda malo neko drugi, pa onda opet ja i onda opet neko drugi i onda opet ja i tako, znaš. Onda samo ja, znaš, pa malo, pa onda malo ti i onda tako, znaš. Idemo u krug ovu. Ja se nalazim u izvanrednom društvu po ko zna koji put i svaki put mi je sve veće i veće zadovoljstvo da je sa mnom gospođica Jana Milić, a sada izvanredni Manda. Hvala na poljubcu. On je najgori u predstavi, ja stvarno mislim. I eto, nalazimo se u Beogradskom dramskom pozorištu. Upravo smo ispratili predstavu Let iznad kukavičjeg gnezda. Najbolja ženska uloga, Jana Milić. Jana, reci ti nešto. Sad si me potpuno zbunila. Prvo me Manda zbuni, onda ti. Ako hoćeš da postaneš slavan i da postigneš uspeh, radi sa ženama. Ako hoćeš da propadneš, nastavi da radiš sa ženama. A sad malo ja. Malo ja. Ja sam Ivan Gavrilović, a vi obavezno, znači sedite, ogledajte emisiju A sad malo ja, imat ćete debelog razloga da to uradite i zbog voditeljke, a i zbog gostija. Zato što sam ja tad umeđu vremenu postao popularan i to, pa su ljudi onda obratili pažnju na predstavu. Kad si joj spomenuo da si postao popularan i slično, ove... Ne, rekao sam poznat. Nisam rekao popularan. Zato što sam ja tad umeđu vremenu postao popularan i ko je od idiota. A sad malo ja. A sad malo ja. A sad malo ja. I ovo je emisija A sad malo vi. Ja. Svi mi. A sad malo ja. A sad malo ja. A sad malo ja. A sad malo ja. Ja. A sad malo ja. Dosta su bili oni. A sad malo ja. Nedeljom od 20 i repriza petkom od 16.35. Televizija Kanal 9.
sad malo ja. A sad malo ja. A sad malo ja. A sad malo ja. Kog drugi nego ja. A sad malo ja. E, a sad malo ja. A sad malo ja. A sad malo ja.